Sada ćemo govoriti o jednom starom kolaču, to je inače pita od pekmeza, koji živi samo još u nekim selima iznad Krupnja. U toku božićnog posta nalazi se na trpezi i peče se isključivo u šporetu na drva. Tako nam bar kažu Dobrile Dobrivoje Pantelić, koji su naši stalni reporteri amateri. Pite se mogu praviti na više načina. Jutros vam predstavljamo pitu napravljenu od pekmeza koji je skuvan od šljiva. Ovo je stari recept koje su naše bake i majke pravile pita koja se razvija. Ona se pravi od pekmeza koji se kuva od šljive požegače. To je predošnja šljiva koju su naši dedovi sadili. Nju oberemo i kuvamo u orani. Ovaj pekmez se kuva bez šećera. To je stara sorta šljive i ona je najbolja tako. Šta je sve potrebno da bi se napravila pita sa pekmezom? Najprej je potrebno brašno koje se melje u našim vedenicama pod točarama. Ono se melje na predošnji način i onda se zakuva sa malo ulja, voda, malo soli i onda sačekamo da to malo stoji, onda razvlačimo pitu, malo pekmeza, malo ulja. Koliko je vremena potrebno da bi se napravila ovako jedna pita? Od potkuvavanja do završetka ove pite potrebno je jedno sat vremena. I posle toga da se pita peče isključivo na šporetu koji se koristi na drva. Kada ste prvi put napravili ovu pitu? Pa prvi put sam napravila pitu kada sam bila drugi razred. Kad sam došla iz škole, majka me poslala da čuvamo ovce i da idem stoci. Kad sam došla od stoke, ona mi je dala brašno i dala mi pekmez i rekla da će nam doći gosti, da treba da se umesi pita. I ja sam probala i umesila sam pitu. Gosti su bili oduševljeni i pita je ispala dobro. Kad god dođem kod tetke u goste, zamolim je da napravi pitu sa pekmezom. Mnogo mi se sviđa. Iskoristila sam priliku da naučim kako se pravi ova pita, kao što je naučila od njene majke. U kojim sve prilikama pravite pitu sa pekmezom? Pa pravimo za slavu, za preslavu, za sve prilike. Sad ide i božićni post, tako da je ova pita posna i gosti najčešće kad dođu i naslave i ovako da u goste traže ovu pitu, jer stvarno je mnogo ukusna i dobra.